utiš, možda je, ne znam koliko je. Možda ima 600 gozda. Pa ne vjerujem, ali možda ima nešto vas. Ko zna? Could be. Ne to. E, to je jako fino, zato što mi ovdje imamo neku stolicu. Ako je sve ostalo kako treba, ovo je sigurnosni krug. A ako sve nije ostalo kako treba, ovo su pozivi. Znači, prizemlje i gore mora da postoji. Ovo je sigurnosni krug, tako bi trebalo. Znači, ako ja ovo izvučem... ...bi trebalo da uključi zamset. Ne, nije. Znači, ako izvučem ovo, onda bi trebalo da upali zamset. Šta ti ideja da sad uradiš? Moramo da mu izmostimo sigurnosni krug da bi išao, da otkačimo ove pozive da ne ide na te stanice, onda moramo da ostavimo ove dve i da vidimo kako su, gde su vezani pozivi dole u oknu, da bi jer ne dobio nam plus, čim sam ja ovo otkačio, gore više ne dobio plus. I šta je ovo? Koja je končareva? Ovo je ovo upravljanje. Ne. I ovo. Jeste. Samo ne znam što svetlije ovdje. A ovo... Jebote. Gasi, gasi, ne znam već. Druga strana. O! Gde si ga neko pozvao? Možda je sam krenuo se tražiti, pošto sam ja gasio. Pa čuli bi da je neko otvorio vrata ili nešto. Nije, rekao, sigurnosni krug i dalje postoji. Da li bi se prekinuo se uzeće, bi pokazalo da kad otvori? Evo ključe gdje ima uzeće. Gdje ga? A? Gdje ide, gledaj ga. Vidim i jedan. Pusti ga. Šta da ga? Pusti ga, pusti ga. Gdje dole? Evo sad neće. Četiri. Pa zato što je već dole. Da, mogu da stigu. Četiri sam. Da, on je bio već. Na ulici bilo tako. Modernizovan on već jednom. Da. Da ne komentariš. Pa što on s kabine od sigurnosnog kruga nema ništa sem ovoga stop na reviziji i glava u uži? Pa da, nego što on mora da ovdje ima i požive. Ne. Mislim, ima, ako je. Imaš TR i PO, na primjer. To je možda prizemlje i podkrovlje, ne znam. Znači, ali da to nema logike, znači, jer imaš PR je preopterećenje, a PRO ili PRO je puno opterećenje, ali to nema. Nema. Nema vage. Zato mi fale neke stvari, da. Mislim, on ima drugu ideju, da pustimo onaj tvoj pretraženi kabel od vas koji da vežemo ovdje. I? Pa ništa onda ćemo imati. Imaćemo tamo onu njegovu tastaturu, povežemo nju i... Možeš ovdje da ozdeš. Isključi ga. Isključi. Pere. Do. Aha. Neće biti. Eto ti sad. Čekaj, prizemlje. Da? Prizemlje. Prvi, drugi. Broj 5.
Prizemlje, podrum, prvi drugi... Aaaa! Dobro. Prvo! Pa prizemlje, podrum, prvi drugi. Dobre. Ma ja sam u redu, nego pobegao mi Unimer. A ko će posle da me izvuče? Pa ko će ovdje napravi posle? Zovi Bobija. Pa jebe mi se da ćeš ti se zgrubati. Jebe se meni nego... Tu samo dobro raspravimo da vidimo šta je škako posle skoči deo. Posle ti gledaj, da. Kad dođemo do ovog novog formata, tu bi manje problem, ovo bi sad problem. Em je Pajić, em je još ploča koja nije Pajićeva. Da kažeš? Rekao, em je Pajić, em je ploča koja nije Pajićeva. A ti onda padaj koliko voliš. Ovo da idem gratis. Idim. Kako hoćeš. Dobro, ovo smo raskačili. Lista 45. Raskačili. Evo je Pajić, evo je Suzić. Da. Šta je ovo, beli? E, sad možeš. E, čekaj. Dobro. To je to. To je to. Neće nigde da zakači, bar ja mislim. Ako i zakači, saznaćemo. I tako treba sve da izađe napolje. Igore, došao jedan gospodin, otvorio mi vrata ovde. Na vazduh kada imaš. Dobar dan. Dobro. Ko bi vas našao ovde? Zato smo mi došli ovde da radimo. Da, znamo što je neko radi. Nije on te meni. Ne radi li? Na brown i na plavoj ćeš imati 80 volti sada. Gledaj da ti se ne nasloni na nešto. E, idi isključi ga u stvari. E! Dalje. Siva. Da. Vezuješ, raskači iz table, tamo imaš koliko spratova, 1, 2, 3, 4, ili tako? Da. Raskači iz 4 i Sivu veži u 4. Razvezali smo instalaciju u voznom oknu. Doveli smo našu privremenu, kako bismo mogli da vozimo lift, dok postavljamo te opreme u samovozno okno i još je ostala da se raskači signalizacija i time smo uklonili, odnosno isključili instalaciju u samovoznom oknu, pa da isključimo i signalizaciju. Posle 53 godine i jedne prethodne modernizacije sa jednom ne baš tako poznatom pločom, isključili smo i signalizaciju na instalaciji. Sada možemo da krenemo da skidamo instalaciju u voznom oknu. Čekaj! Skidaj. Mi odavde preuzimamo. Što je fino raditi ovako, prizemlje odavde. Vidiš. Srata. Vidi ovo na stojan, nisam cijelo stojan. Da, ti pajčevci postoje ovo? Ili je samo mit? Ili je to mit? Bili su nekad živjeli. Bili nekad neki pajčevci.
Šta radiš? Pa, ošrafljuju žice. Viš hoće da izvadiš to što sam ošrafljuješ. Otiću. To su pajčevice. To žarko. Zvuči kao neki klan. Da, da, znači, pa je. Ili žarko. Šta ti je to? Pa to ti ga specijalno što je. Žarko to je. Aha, žarko šta. Znaš, to su ovi. Ne, to bi pajče. Šta? Šta ti bi pajče? Šta ti bi vojci pa pajče? Pajčevac. A, gde si služio? Gde si služio, da je. Ne, mi smo žuti, koji kao vrata. Ne znam, mi smo radili na klemu. Mi smo mi. Jasno mi kaži, služio vojni rok. U kasarni. Da, pa iz daka. Maribor, prica, nije, nije, ja sam služio sa vojskom. Ne, si već je bio pribor sad. Pčelica Maja. Idi donesi mi pištolj. Eno ga ispod slobove slike. Ume pajća, to ovde ništa može. E pa ne znam, ću ti pomogli? Ovo sad na rutin, na pajće. Ja sam moje raskačio. Što se tebe tiče, ima još da vratim poklopac od grave. Ali... Vidio. Jesi skinuo? Jesam. Eto, vidiš da nije bilo teško. Ovo je. A da. I ne znam kolike su oni plate i mladi oni svaka im časa. Pa, da. Bilo, radilo se kako treba. To su pajće. Pajćevci. Da ne da izgubiš, ima dva šrafa od brave i poklopac. To ne volim izgubiš. A ti? E? Da mi je ovo sad uzdravio, da sam nije pogreš. Ne, bilo koje, bilo koje, ovaj, takvih dimenzija. Bilo koji. Sam dva moja uzu, a ti što svoje ne čuvaš, to si trebao... Ne znam ja. Ne znam ja. A Gabor je po Bože Gabor. Ovaj... Njag je pajcevac. Pa jesno. Znači, postoje još? Pa postoje. Šta si ti misli? E, sad imamo zez, zato što je dosta ovih stvari, pa i ovi magnetni prekidači vezani za to. Sreća sam na to što ćemo da vidimo kako će da ispadne. Thank you.
fini radovi. Da, uz malo pomoći. Čekaj. Kod tebe sječice. Da. Ajde, u ruci su ti. Ajde. Ajde. Ajde, ima još jedno mjesto. Finito. To bi bilo to. Idemo dalje. Evo, Ivan odvrće šaraf, jedan vijak. Znači, koristi ključ 17. Od 500 dinara. Od 500 dinara. Komplet ključeve, 500 dinara. Da. I, komplet ključeva. Komplet ključeva. Kupio ja za kola. Kupio ja keca i sve trebam, naravno, trebam ja. Da, kako ćeš voziti kako kec bez alata? Kupim ja neki set koštao, tipo, 1000 dinara. Sve, od najmanjeg do najvećeg. Dođem ja, vrate, kako sam uzeo da stegnem ovako, a ono vidiš šraf stoji, a ključ polako dobija zube. Otvorio se. Svaki je ključ bio za pola milimetra veći. Solovni. Solovni. Mogu si mini morice da popravljaš posle. Mislim, imam para mi za zastavu, koju sam vozio, a ne znam mini morice. Ajde tu, dobro. Ne, to. No, to nosim napolje, ajde skidaj. E, da, evo sad lupa, udara, oštrim pokretima ruke, rastavlja cevuljagu, to je vrlo, tako, pohranit će nežno na zemlju, i ja bi ovdje završio snimanje, jer više nema smisla. Evo bi belo. I ovih nove kanalice. Stari sistem smo demontirali. Ovdje će se da dođu novi pozivi. Stare smo sklonili. Idemo gore.